Završu konvenciju građanskog pokreta Beli samo jako. Samo jako! Okupili smo se večeras da vam i na ovaj način predstavimo šta smo do sada u kampanji uradili, kao i šta tek planiramo da uradimo za vas. Pozivam redom ljude koji su najzaslužniji za ovu divnu priču. Prvi će vam se obratiti Petar Popović Ajkula, kum od Ljubiše Preletačevića Beli. Samo jako! Došao sam ovde, kao i vi, da podržim čoveka u koga verujem. Da podržim kuma i najboljeg životnog prijatelja. Uvek je bio junak. Kada smo bili klinci, igrali fudbal, uvek je bio kapiten. Košarci play i u vaterpolu gol. Postao sam ozbiljan privrednik. Već kao adolescent. Neću vam govoriti o detaljima, ali znate i sami koliko je to bilo teško postati sredinom 90-ih. Politika me nikad nije interesovala, ali sam uvek bio uz Ljubu i uvek se isplatio. Njegovim putem ću nastaviti u ponedeljak, nakon izbora. Imamo jasan plan šta raditi i na koji način restrukturirati naše posrnule mladenovačke gigante. Ne znam mnogo od politici, ali znam o poslu. Svaka firma će biti organizovana po modelu mog Jugokorp preduzeća. Najveće razvojne šanse od razvojnija mladenovača biće izvod najkvalitetnijeg sitnog betonskog zuba u Gruziji. Ugovori sa nemačkim Lidlom o distribuciji šumadijske mušmule u njihovim shopping molovima širom Evrope. Sony i Mercedes se bore za kupovinu hala i zemljišta propalog Petra Drapši. U nedelju izađite na izbore i zaokružite broj 7. Kupa Ljubu za Belom, samo jako! Samo jako! Sada pozivam da vam se predstavi budući gradski menadžer Gordan Vesnić. Samo jako! Vi ste najbolji deo Mladenovca. Zato u nedelju 20.
3. aprila, izađite na izbore i dajte svoj glas jedinom predsjedniku Ljubiši Predačeviću Belom, Sabojako! Sabojako! Hvala vam, dragi sugrađani i stranka. Njegov verni pratilac, nadaleko poznati Nebojša Prilepak. Sabojako! Čuo sam neke osmehe ovde, ali to vas neko poslao danas ovde da se šalite sa nama, ovo je ozbiljna priča, ljudi, molim vas. Drago mi je, dragi sugrađani, da vas vidimo u ovolikom broju. Nadam se da ste svi dobili sendviče i 1000 dinara, jeste? Ako niste, rešit ćemo to. Gordane, rešite to posle. Ko nije dobio, neka dođe. Upravo sam dobio informaciju da još 4 autobusa puna sendviča, 1000 dinara i ljudi čeka ispred. Dajte jedan aplauz veliki za njih. Jedi govna, znaš. Te to Čokić poslao. Vladan Gajić, Grišić, ko te poslao? Strašno. Kada me Beli pre 2 meseca pozvao i saopštio mi da će se na velika vrata vratiti na političku scenu Mladenovca. I to, na čelu nove političke opcije, na čijoj će listi biti pošteni i obrazovani Mladenovčani, mislio sam da je poludeo. Ljudi, ko u Srbiji još spaja poštenje i politiku, to nije normalno. Međutim, 2 meseca kasnije, meni je postalo kristalno jasno šta je ovaj genijalac mislio. Ljudi, nakon što uzmemo vlast, nećemo skrasti cijela lista, krašćemo nas dvojice. Sabojako! Što znači da će ostati nešto novca i za narod, i za ovaj grad. Ovi ljudi koji su na listi neće krasti zato što su kreteni, zato što su pošteni. Ja vas molim da velikim aplauzom nagradite i naše odbornike koji su tu sa nama. I zato 24. u nedelju, makar gorna padala po gradu, svi na izbore da zaokružimo zajedno broj 7. Sabojako! To je broj. Broj svetle budućnosti ovoga grada, broj bele budućnosti ovoga grada. Nisu nama njega poslali Aranđelovčani ili Sopoćani. Nije nam ga poslala Ivanča ili Slovačka. Nama ga je poslao... Poslao nam ga je naš grad, od sebe i za sebe, prepoznao ga kao dete. I zato smo svi dužni da mu damo svaki sekund, svaki milimetar naših života. Njemu, na njegovom putu, samo jakog Mladenovca. Tarabići su rekli svojevremeno. Molim vas, ljudi. Dakle, Tarabići su rekli svojevremeno, doći će čovek na belom konju. A ja kažem, taj čovek je došao, molim vas sve prisute, da ustanete. Ustanite. Svi ustanite. Najvećim aplauzom do sada pozdravite naše sunce, naše genija, našeg predsjednika, magistra Ljubišu Predačevića Belog. Hvala.
Sabojako! Meni je čast prvo da vam se zahvalim što ste došli u ovolikim broju. Meni je čast da pred mojim sugrađanima otvorim dušu i kažem ono što zaista mislim. Mnogi su pričali da nam je Varoš rupa, a da smo mi svi ovde govna. Naravno, mi to nismo. Ja sam svima pričao da je ovaj grad, grad budućnosti. I da ovo mesto može postati svetski poznato. I da još uvek postoje ljudi koji će krenuti samo jako! Kao što sami znate, kroz istoriju su nas vodale koje kakve budale. Vlačile nas u probleme i siromaštvo. E pa, toga više nema, ljudi moji. Toga više neće biti, verujte mi. Sad je došao čovek, a taj čovek sam ja, koji ide glavom gde drugi neće mačem. I mogu, ljudi, ponaosob odavde da krenem, mogu oči svakog da pogledam i da mu kažem da će za dve nedelje da živi kao car. Zato, ajmo jedan aplauz za sve nas! Znate, znate ovako, ja ne volim ljude koji ne vole da rade, znači ne volim one pospane i to, jer sam ja čovjek od akcije, znate, radim od kad sam prohodo, a prohodo sam sa 6 mjeseci. Nije smešno, ljudi, radio sam sa 6 mjeseci sa dedom, deda me vucarao po Američu ko mladog majmuna. Te nosi ovo, te nosi ono. I napravio je čovjek od mene. Zato ja hoću od vas čovjeke da napravim. Čovjeke! Znate šta je pitanje? Kako neko čovjek da postane? To je teško pitanje. Kako da pogleda neko, jeste nam vi videli parkova i gde se vaša deca igraju? Ajde recite. Gde vam se deca igraju? Nema ni parkova, nema ničega. Fabrike su na prazne, ljudi moji. Fabrike, ovo je nekad bio industrijski grad. Poslije 6 sati u podne, kad izađete na ulicu, ne možete čujete ništa. Osim sultana kako turira R1 na gazelu. I žojinog kako se žicka za kopu. Ljudi moji. Dokle će to da bude? Samo mi recite, dokle više da to isto gledamo? A? Tako je, domar 4.5! Ljudi, ja sam lupio u ostali, rekao sam, ovo više ne može ovako. Sad ostaje na vama da vi svi kući kad dođete lupite ostali, kažete, ovo više ne može ovako. Mi samo moramo da se ujedinimo i da samo jako uradimo nešto, jer drugi niko neće, verujte mi. Mnogi se pitaju po gradu šta mi to obećavamo, to je mnogo. Nije ljudi to mnogo, to svi obećavaju već godinama, samo što će ovo stvarno da se ostvari, mislim, verujte mi. Ja sam taj, oni svi pričaju. I pričaju da sam ovakav i onakav, ja šta. To su gluposti, ljudi. To su gluposti. Hoću da ovo bude industrijski grad kao što je nekad bio. Znači, ako treba, ja ću da najem sve 3 smene u svim fabrikama. Evo, znate zašto, meni to nije problem, ja sam naviko. Naviko sam radim ceo život. Kažu, vidi ga beli, puši tompuse, pije vino, vozu ga od ovim kolima, lako je njemu. Pa dođi, prijatelju, da vidiš kako je lako kad ti dan traje 36 sati, a ne 24. Dođi da vidiš kako je to kad od jutra ustaneš i razmišljaš o 1000 stvari. Nije lako, ljudi, zato sam ja taj koji će da vas povede u budućnost. Evo! Moment. Slušajte šta imamo u planu. Kao što sam rekao već na par televizija, bili smo, vidjeli ste, gostovali smo. Evo, učani, jači.
Znači, Drapšin prva fabrika gdje su tenkove pravili, jel tako? Tako je. Znači, mi neće pravimo tenkove, nećemo da ratujemo. Nema potrebe da gubimo naše mlade. Zato ćemo, kao što sam rekao, Lamborghini da pravimo. Tu vam je odmah 15.000 radnih mesta, ljudi, verujte mi, već 25. ćemo da pravimo tender da vidimo ko će šta će da radi. Znači, okupite se ispred Drapšina, to će poslije sa prilikom da pričam, ne bi to. Minel! iPhone-ove da pravimo, jel može? A? Tablete. Domaći, Minel iPhone. Odlično. E, pa sad ovo, keramika, greota, keramika. Znate šta sam mislio? Da izvozimo bideje i WC šolje u svet i da budemo ponosni što ceo svet cere u naše WC šolje i peru dupe u našim bidejima. Dobro je, pa ovo ceo svet. E, ovo je malo interesantno, da napravimo fabriku čokolade u Korađici. Znači, neće biti Milka, nego Belka. I neće biti sa Lešnicima, nego s Orasima. Još jedan projekat mali. Znači, mi gledamo samo na lokalu sve to da sredimo šta ima. Ne gledamo na Republiku, jer to je baš ozbiljna stvar. Ali hoćemo da napravimo more, Belovo more. Markovačko jezero, znači da istovarimo ove so, da istovarimo i da napravimo more. To je, se slažete s tim? A? Ajde, more da napravimo. E, za braću Rome moram isto Romima, moram, obećao sam im Dubai da ću da im napravim more. A Dubai i Dakar da voze one Dijane njihove po pustinji, dobro. Imam emotivne naboje. Protivnici me ne shvataju ozbiljno. Kažu da lažem narod i da rušim demokratiju. E, ljudi bre, ljudi. Pa vi niste svesni da ja ceo svoj život čekam ovaj trenutak da dam dušu, da dam samo odjedno ovom programu. Zato 24. nema oklevanja. Poslednji smo na listi. Broj 7 zaokružite i zajedno svi samo jako da pobedimo. Samo jako. Jednom posebnom dečaku.
kao mi ste upoznati, ja sam ovim dečaku spasao život. Ali ne bi preživio. Imao je sreće što sam ja tu da trčao i... Ko te spasao? Ljubiša Proletačević Beli. Ove si zaklala! Ove si zaklala do kraja svog života. Belo. Tako je, samo jako! Samo jako! Hvala još jednom ljudi, divni ste, predivni ste. Tačević, Beni, jedino svetlo na kraju tunela. Predstavnici smo generacije rođene u vreme uvođenja višepartijskog sistema u Srbiji. Savremenici hronologije političkog besmisla ceo svoj život. Zbog toga smatramo da je neophodno da se takav sistem dovede do apsurda, pa će naša odbornička lista SPN na čelu sa bitskim liderom Ljubišom Preletačevićem Belim učestvovati na predstojićim izborima i pokušati da pridobije što živu podršku građana. Mladenovcem predugo vlada crnilo, rešenje je Beli. Osvajanje apsolutne većine na izborima za skupštinu opštine i imenovanje našeg vođe magistra Ljubiše Preletačevića Belog za predsednika gradske opštine Mladenovac biće moguće samo uz vašu podršku. Izađite i glasajte za našeg i vašeg kandidata. Ljubiša Preletačević, Beli, jedino svetlo. Samo jako! Gospodine Beli, šta se ovo dovede? Kakav bre Beli, bre koja radna mesta, koji bre bakrači, bre ste vi bre normalni, bre razumeš, bre. Da je sve lažo ovde, pre stvarno na to, ovo je stvarno. Kad ste gledali, niste sad stvorili, učinite snike se. Šefe, da dođe? Bolje. Znači, ljudi, penzija radnih mesta, otvaramo dramčini, otvaramo keramiku, nemojte brinete, samo zaokružite broj 7, Beli samo jako. Samo jako. Samo jako. Večeras smo očekivali jednog specijalnog gosta. Nažalost, Šejk nije u mogućnosti da dođe, ali nam zato šalje tople pozdrave, želi mnogo uspeha na izborima i šalje nam prigodan poklon. Uživajte! Thank you.
najzvanije predstavnike da vam se redom predstave. Nebojša Prilepak. Petar Popović Ajkova. Gordan Vesnić. I naravno, magistar Ljubiša Preletačević-Beli. Samo jako! Dragi sugrađani, hvala vam još jednom što ste se okupili u ovolikom broju. Hvala na podršci i pažnji. Čika Belog ispred čekaju kočije kako bi zajedno krenuli u Belov marš, glavnim ulicama našeg grada. A vas... A vas sve pozivam da zajedno sa nama krenete u Siđimovu kafanu, da krunišemo ovaj događaj i da zajedno proslavimo. Hvala vam na pažnju.